Evo je jedan hol sa pijace. Uzela sam skoro 3 kg paprika. Sad ću lijepo da ih operem, da ih iseckam i da ih stavim u zamrzivač. Ostavit ću nekoliko možda sada da imamo za jelo, mada ću da dokupim sad za jelo još. Ali ovaj ostatak ću sve da iseckam i stavim u zamrzivač. Idem prvo zapravo da skupim jednu kafu, onda ću polako da pjuckam, seckam paprike. Mi ih baš volimo, tako da svake godine ostavim da imamo preko zime za razne neka jela. I dobrodošli u novi vlog. Danas je ponedeljak. Družimo se i ove nedelje, naravno. Baš sam slabo snimala poslednje vreme tematski video. Zapravo, zadnji je bio, čini mi se, temu hol. Sve umeđu vremenu su bili vlogovi. Nekako, poslednje vreme baš nemam vremena da sednem i da snim neki tematski video, nego samo tako u hodu snimam materijal za vlog. Hvala što ste tu, što me pratite, podržavate moj rad, moje snimanje, moje ideje i što vam se dopada moj sadržaj. Današnji ručak skroz brzinski, mislim nije baš nešto brzinski, ali hoću reći ja ga ne spremam. Kad ja ne spremam, kad se samo peče sprema, kad ne moram da stojim kod šporeta, da mešam i dodajem sve i svašta, onda je to meni brzinski. Nisam nešto sad vremenski ograničena da mogu da bude za 15 minuta gotovo, već da ne moram samo ja da stojim pokač pogata, da ja mogu da radim neke druge stvari, tako da je to za mene brzinski ručak. Stavila sam da se peku bataci sa krompirićima i šargarepicom, tako da će to uskoro biti i gotovo. Ja sam eto iskoristila priliku da se okupam, operem kosu, sada ću da se raščašljam. Standardica kod mene se ovo ne menja, glis i ovo L'Oréalovo ulje za kosu. I najbolja četka za kosu sa AliExpressa, kupljena pre, pa ja mislim, 2 godine. Znači, odlično je, uopšte me ne čupa, 1000 puta sam vam je pokazala. Što sam htjela da kažem, poručila sam još jedan paket sa AliExpressa, baš dugo ništa nisam poručivala kod njih, zato što, otkako sam otkrila temu, nekako mi se i ne poručuje, zato što AliExpress pakete čekam, odnosno pakete sa AliExpressa čekam i po mjesec dana, što nije malo. I nisam baš mjesecima ništa nisam kupila, ne znam kad sam zadnji put nešto poručala, baš ću da vam napišem tu datum, ući ću na YouTube, eto, mnogo volim što snimam, baš iz tog razloga što mogu uvek da se vratim na neki video, neki događaj, nešto, po čemu pamtim neki trenutak kad se nešto desilo, daću banalan primjer kad nam se zapušila sudopera i kad smo menjali sve kompletno cevi, kad je pukla tu neka cev, kad se haos je napravio. Uglavnom, da ne izimam za YouTube, uopšte ne bih imala pojma kad se to desilo, ali se tačno sećam vloga u kom sam to pričala. Tako da mogu da uđem sad na YouTube da nađem taj vlog i da vidim kog se datuma to desilo. Preksinoć ili sinoć? To je bilo sinoć ili preksinoć? Više nemam pojma, skoro sam izgubljena u vremenu i prostoru. Poručila sam zavesu za tuš. Gledala sam na Temu, međutim, ušla sam bez veze na AliExpress i videla da je, čini mi se, još jeftinije, ali nešto smiješno jeftinije, 20-30 dinara, nikakva razlika. Ali hoću reći, iznenadila sam se da je to maltene cijena ista, zato što je AliExpress jako poskupeo i pritom na to je bio besplatan shipping. Doduše, imaju oni dosta stvari koje su povoljne, ali kad vidite da je shipping 3 puta veći, odnosno skuplji od proizvoda, apsolutno se ne isplati. Tako da hoću da kažem da sam tu zavesicu našla po ceni od, ja ne znam, 400-500 dinara, možda i manje. Baš je nešto bila jeftina. Tako da sam poručila tu zavesicu i poručila sam, to mi je bilo baš interesantno, isto je bilo nešto jako povoljno, možda 500-600, cene zavisi od dimenzije. To je kao neka guma, stavit ću vam sliku, kao neka guma koja ide na sto, da vam se sto prosto ne guli, da ga zaštitite, ako nemate ono staklo na stolu, ta guma je super, verujem da to ima i ovdje negdje da se kupi, ali nikad mi nije palo na pamet, slučajno sam to vidjela i baš interesantno, zato što je ovdje na stolu u trpezariji nemam stolnjak. Stavljala sam više puta ili neki onako nadstolnjak, ali ne znam, ja to posle sklonim i prosto lep mi je sto ovako, beo je, ramu je u brown boji, stvarno je sto sam po sebi jako lep, ali opet s druge strane žao mi je da se tako guli, da nema baš ništa na njemu, prosto kako spuštam nešto i mislim kad jedemo stavimo mi onaj stolnjak koji nam je samo za to, ali ovako inače nemam ništa, tako da mi je ta guma interesantna, kao neka mušemica je, ali je dosta deblje, možda te debljine, vjerojatno piše na sajtu i kažem ima u raznim dimenzijama, ja sam uzela 70, to mi je širina stola puta dužina, ne znam koju sam, ali ima tu svi mogućim, 60 puta, ne znam,
60 puta 100, 60 puta 120, 60 puta 200, 220, pa onda 70 puta i tako redom, 80 puta, znači stvarno imate za sve moguće dimenzije, izmerite 100 i jedva čekam da stigne, čekat ćemo sigurno mjesec dana, ali kada stigne snimit ću vam baš da vidite, deluje mi super i eto ko isto ima taj, a nije problem, ali prosto ne želite da stavljate stolnjak, da eto možete da sačuvate 100 ako nemate ono staklo. I da, to je to. Neću više da razgnjavim, idem da sušim kosu, da postavim sto, da ručam. Ćao ljudi, evo još jedne ideje za doručak, večeru ili bilo koji obrok u toku dana. Brzo se sprema i jako je ukusno. Ja konkretno pravim sutra za posao da bih zaobišla pekare, prvo ne znam šta bih jela. Otišla sam do prodavnici, kupila ono što će sada da mi treba, pošto nisam imala sve u kući. Tu sam imam, ali sam uzela još. Uzela sam jogurt da ponesem sutra. Uzela sam više nek imamo kod kuće. I kupila sam ono što mi je falilo, a to je sir. Ja sam uzela ovaj put ovaj sitan kravicin, ali možete bilo koji po vašem izboru. Treba će nam tikvica. Ja imam ovu jednu manju, pošto pravim samo za sebe. Biće mi sasvim dovoljna. Vi možete, ako pravite za više osoba, da uzmete veću. Treba će nam još prašak za pecivo i kukuruzno brašno. Ja ovo koristim ovo skroz onako samleveno. Vidjet ćete sada kada krenem sa pripremom. Treba će nam još jedno jaje i soja. Stavljam jedno, pošto opet kažem, pravim samo za sebe. Ali vi naravno sve poduplite, povećajte u zavisnosti od toga za koliko osoba spremate. Evo, tikvicu sam očistila, oprala i sad ću da iseckam što sitnije. Možete da izrindate, ja ću da iseckam. Ovaj put možda imam samo ovu jednu. Regenu sam uključila da se greje na 150 stepeni. Sad što se sira tiče, recimo 2 kašike. Stavit ćemo malo praška za pecivo. I sada dodajemo brašno, ja to sve od oka. Pa jedno, 4 kašike, 3-4 recimo, sad ćemo da vidimo kako će to da ispadne. E sada, ovdje možete da dodate jogurt. Ja neću, pošto će da mi bude cijela čaša mnogo, a da bez veze ne otvaram, stavit ću malo mlijeka. Da se fino razredi. I sada tu dodajemo tikvice. Dodali smo tikvicu. Ovako mi iskreno asocira na neku pitu sa jabukama. Sad kad vidimo ovako tikvicu. Ali nije. Pita je sa tikvicama. Nije sa jabukama. Ovo možete ispečiti ovako samo vegni. Ali ja ću da stavim u kalupe za mafine. Što kažem, nosim to sutra na posao. Mislim da će mi 4 biti dovoljno. Ćemo da vidimo 4, možda u 5 da podelim. Mada bit će 4 dovoljno. Ispeklo se, prohladilo se, sad ću da spakujem u kesicu, ali samo da vam pokažem da vidite kako je pufnasto mekano. Znači kao pena, baš i sočno i nadam se da će ostati ovako lijepo i fino do jutra.
Kad se uđe u kuću, prvo klima, a onda može sve ostalo. Dobrodošli nazad u vlog. Crkla sam. Pretoplo je. Dugla sam kese, znači izgledam kao da me neko bio, ne kao da idem iz kupovine. Znači, da li ćete da vidite, meni je rame, ne vidi se, skroz crveno. Ruka. Kao da me je neko mlatio. Kao da me je neko mlatio. A zapravo, sam samo dovukla 101 kesu. Ja sam pola žena, pola kesa. Ja ne umem da idem sa torbicom i kao ponesem novčanik i to je to. Ne. Em što vučem ovu torbu koja ima 100 kila. Em pored toga, uvek vučem ceger, 101 kesu. Ja nisam normalna. Znači, ruka me boli, rame me boli. Ne vidi se, crveno mi je kao da sam se ispekla, bukvalno tako. A sada, dakle, ovo je prvo iz prodavnice polovne garderobe. Našla sam neku crnu na bratelice fila majčicu, mušku, pa vidjet ću da li će da uzme Veljku ili moj brat kome bude odgovarala. Retko kada nađem nešto za muškarce, ova majčica bukvalno kao nova, jako je lepa, 300 dinara je bila, pa sam uzela, pa eto. Nekome će već odgovarati i uzela sam sebi jedne obične crne farmerice, dubokog su struka, u S u veličini isto su bile 300 dinara, uzela sam ih za posao, za svaki dan to mi treba. I našla sam ovaj kao nadstoljnjak zeleni, realno ne treba mi, ne slaže mi se nigde zeleno, ali sam uzela, pošto je baš lep, bukvalno je nov, ovo nije prljavo, ovo je od neke tkanine, ovaj, bukvalno je nov, presladak je, 50 dinara je koštao, verovatno ću da ga ostavim za novu godinu, za neku dekoraciju, eto. Već vidjet ću, ali eto, simpatično mi je bilo i svratila sam do one prodavnice u kojoj prodaju onu robu iz inostranstva, imaju svašta i uzela sam nekoliko proteinskih čokoladica. Ova je fenomenalna, fenomenalna, tako da sam uzela 4 te, naravno nije sve za mene. I uzela sam ovu sam probala pre neki dan i prelepa je, s tim što ovu jedem iz tri puta, zato što je ogromno, ima 100 grama, isto nema dodatih šećera sa kokosom i jako je lepo, baš se lepo osjeti kokos, ali ovo mi je definitivno favorit, tako da kupim to pa da imamo dok imaju na stanju, zato što se te čokoladice rasprodaju brzinom svetlosti. E sada, ovo je sa pijace, uzela sam 2,5 kg paprika, videli ste na početku vloga da sam kupila, sad sam kupila danas ponovo, nisam mogla više od toga da prosto ponesem, bilo mi je preteško pored svega što sam nosila, tako da sam uzela 2,5 kg i ovo ću isto doperem, naseckam i stavim u zamrzivač. Sa pijace još imam krompir. I uzela sam breskve i mislim da je to to. Ostaje sad samo torba iz Maxija. Ovo sam uzela na kasi, bio je snižen 50%, ne znam što, u roku je do novembra. Moli reko, ajde, već kad je 50% snižen, nek se ima u kući. Nekad će neko da dođe pa ima nešto za grickanje. Uzela sam sebi ovu granulu, ovo obožavam, sa grčkim jogurtom. Kad ne stignem da spremim doručak, da ponesem na posao, bude mi super. Uzela sam ljubičasti luk i crni luk, malo jednog, malo drugog. Ovaj ražani dvopek, ja hleb stvarno rijetko jedem, ali prosto nekad. Jedan majonez. Uzela sam ovu pavlaku sa manjim procentom mlečne masti za kuvanje. Da spremam sa za piletinu ili već neko jelo, neka ima u kući, jedno mleko i jedan grčki jogurt. I ovdje imamo kilogram od plećke šnicli, to ću da ih usolim, izlupam i kažem, verovatno ću da ih pohujem, to je to. Idem sve da rasklonim i vidimo se kasnije.
Ćao ljudi, evo mene, malo da vam se i ovako javim. Danas je petak, bliži se kraj ove nedelje. Danas radim popodne, tako da ću iskoristiti priliku da vam snimim neki tematski video. Verovatno, mislim, sigurno ću vam snimati. Ja u nedelju ne radim, a verovatno neću ni sutra raditi. Tako da ćemo najverovatnije onda negdje za vikend da odemo. Evo sad smo pričali o Veljko na poslu, pa smo bili na vezi i zajedno listali booking. Gledali smo razne opcije, ali jako je nezgodno, tako da rezervišete nešto danas za sutra. Tako da stvarno nemamo pojma, a opet ne bismo da idemo nigde predaleko u smislu da putujemo, ne znam, 3, 4, 5 sati, a opet idemo samo na dan, odnosno planiramo sutra ujutru u subotu da krenemo što ranije i da eto subotu dan provedemo tamo, možda malo prošetamo, planirali smo da odemo negdje gdje ima i lepa priroda, nešto da obiđemo, ne mora to da bude negdje centar nekog grada, već da budemo u prirodi, razmišljali smo i o nekom etno selu i prespavamo i u nedelju se vratimo kući, pošto u ponedeljak, jel te, radimo i on je. Tako da ne znam, u svakom slučaju, kažem, baš je nezgodan tako kad rezervišete danas za sutra, ali nadam se da ćemo pronaći. Našli smo nekoliko opcija, ali bismo da to bude nešto i sa bazenom, da možemo i da se okupamo. Sada sam planirala da idem do pijace, ali mi iskreno malo i mrzi. Htjela sam da kupim breskve, zato što su bile prelepe, pojeli smo. Veljko me je zvao da vidi da li sam još nešto našla. Evo je gospođa Lara, sinoć smo se kupali. Da, sinoć je bila jako dobra vojčica. Sad je tako bijela kao snegić. Napravila sam sada brzinski karbonaru, to mi je bilo najbrže, gore je parmezan. Znači ja sam se toliko zanjela i sad kad sam vidjela koliko ima sati, nije mi dobro. Za 15 minuta moram da krenem, tako da će ovo biti brzinsko šminkanje. Prvo čistim lice tonikom, jutro sam se umila. Pa neka ovako, ako mi telefon odleti, odletelo je. E sad što se šminke tiče, koristit ću ovaj L'Oreal-ov Infallible puder. Obložavam ga, pogotovo leti, zato što ima puno pokrivnu moć. Mat je moj u broju 110, vanila, rose vanila zapravo, ali ne ide na roze, jako je lepa boja, ja sam ga skoro potrošila, mada sam ga dosta i štedela, nije ni za baš svaki dan ako ne volite teške pudere, ali opet nekako i nije težak na licu, sve prekrije, ali nije težak na licu, ne znam kako bih objasnila i kako bih opisala najbolje, osim da kažem da je savršen puder. Jer sam opravila i blender i sve četkice, tako da mi je sve sada čisto. Zatim idemo na kameni puder, ovo je od Catrice, ali mi je pukao. I njega stavljam ovim sunđerom. Ovo je s AliExpressa, imate i na Temu i na svim tim kineskim stranicama, imate i kod Kineza. I stvarno je super praktično, pogotovo ovdje za područje ispod očiju, zato što je ovako u obliku trougla i jako lijepo priđete. I od kada ovo imam, ne znam da li sam par puta svega stavljala puder četkicom. Što se obrva tiče, koristit ću ovu NYX-ovu olovku. Ovo je Fill and Fluff, valjda se tako zove, 08 Black, to je moja nijansa, ali nije ona Zift crna. Već je onako crno-sivkasta, s jedne strane ima ovu četkicu koju ja apsolutno ne koristim, a sa druge strane je, dakle, olovka ova, automatik i odlično je, već sam hvalila njihove olovke, meni su fantastično. Ovo je više kao tamno-siva, nije to baš crna, ali je super za osobe koje imaju ovako tamnije dlačice, tamnije obrve kao ja. I vidite, ja samo mrvicu bukvalno dodam, stavljam L'Oreal-ovu Panorama maskaricu, neću ništa sada noći, stvarno nemam vremena da stavljam senke, eyeliner i slično, samo ću malo maskare i to je to. Stavljam jednu od omiljenih olovaka, u pitanju je Gold Rose 223, kupila sam i dve nove od Aure, još ih nisam probala, tako da ću i to da vam snimim, pošto mi je ova pri kraju, a i ona moja omiljena, mada sam nju već tu kupila, ono ši. A ovo ću isto da dokupim u nekom trenutku, ali sam tada promjena što novo, tako da sam uzela Aurine, pošto već imam jednu njihovu crvenu i fenomenalne. Pa sam uzela još dve takve u boji usana, čisto da imam ono za svaki dan. Ništa, to je to, Karmi mi je u torbi. Kosu sam sinoć prala, nisam je
sušila fenom, sama se sušila. Evo imam kao neke blage talasiće. Ništa specijalno. Ljubim vas i gledamo se u novom vlogu.